motor u pravu. A ovo je kako si smeo da mu daš i? Aha. Spustim kad vozim brže zašto mi duva. Samo ovo zategni ti ne spadne. Čekaj. Tu tu. Ne, čekaj. Tako. Kvačilo na dole, menjač i polako puštaš. Jel ti piše prva ovdje? Stisni jač opet. Sad? Polako. Ajde. Ugasio ti se. Opet ga upali. Pomeri sam malo tamo ruku. Ovdje uhvati, ja ću držim ovdje. Da. Ajde sad uhvati tu. Ovdje malo dalje da ja mogu da kontrolišem. E tu. Si ubacio prvu. Daj gas. Jedna gas. Manje, moraš manje gas. Drži jedna gas. E tako. Polako sad. Polako puštaj. Nešto je usporio. Šta je bilo? Šta je počeo? Jel ti izbačen iz brzine? Jeste. Zato što ti je sauk povučen. Daj gas. Upali ga, upali. Ajde. Daj gas. Malo manje gas, manje. Kakav kralj. Polako jebote život. O Bože dragi. Kakav je ovo kraj. Dečko je početnik, tako da... Samo polako na kočnicu i... Da ćemo, da ostavio? Samo polako. Polako sad samo. Ujebem ti, blato mi u oku upalo. Inače, ovaj motor koji on vozi je Peda 125 kubika. Nov motor je, prešao je svega, ne znam, 250 km. Vozili smo ga u servis, to je na redovan servis. Kako ga Steva pegla, ja. Polako Stevo, jebem ti život. Kočnica!
Kakva legenda! Ovaj ga vozi četvrtom, brate! Kakav kralj, brate, vidim ja on ne koči, jebate, ja mu pokazujem da skrenemo desno. Ma kako i on ne koči uopšte, be. Gledaj ga. Znači, mora da uspori, mora da mu kažem, jer vozi stvarno brzo, a još nije se vladao neke stvari, to na primjer neko kočenje. Polako Stevo, brate, nemoj da žuriš. Em duva vetar, em je on početnik, a trudi se da što pre savlada sve, ali ne ide to tik tako, to mora postepeno, ljudi. Ovdje ovako vozi. Prebaci ga u leću! Prebaci ga u leću! On sve vreme vozi četvrtom brzinom, a motor ima 5 brzina. Čujem da se motor dere, on ga cepa četvrtom kraj. Polako, Stevo, znači molim te polako. Moram da mu plicam, ona jebe živu silu, ljudi. Koči, ej, koči, čoveče, koči. Koči, žmigavac. Ne toliko brzina, ej! Polako, stani! Kažem ti polako, jebote, i govorim, kočiš, migavac, ništa on. Polako si, dobro? Ajde, ajde, ustani da ga guram. Tamo gore. Au, čekaj, on je ubačen u brzinu skroz. Pa je samo... Da samo ga uhvati za korma, ja ću odavde da gu... No, ovako evo ja malo pre. Odavde, ovako stani, odavde. Samo ga uhvatiš ovdje, ovako, ajde. Može? Samo gore. Ajde! Ajde, šmo. Ja, sve vreme ti govorim. Nisi, dobro nisi pao. Sve vreme ti govorim. Pre raskrsnice koči, nemoj da žuriš toliko. Ugasio ti se. Sačekaj da prođe ovaj kombi. Čekaj. Polako. A? Ja sad u prvi. Da? Polako znači. Jedna gas i postepeno puštaš.